kada očekujete, teško je reći, evo i vremenski uslovi su loši, kada očekujete da Niš Gradina bude završena? Pa ovako... Da li se postavio teško pitanje? Da. Nije teško pitanje. Uklapamo se, znači, u rokove koje smo obećali i Vladi Republike Srbije, to je kraj 2017. godine, i očekujemo da će se ti rokovi i ostvariti. U toku ove godine u punom profilu puštamo i deonicu od Čiflika do Stanišenja, dužini 12,1 km koji je izvodio španski izvođač Rubalo. Kad bi to trebalo? Do kraja ovog meseca, da. Predata je već zahtev Ministarstva građevinarstva za izmenu saobraćajne signalizacije i izmenu režima saobraćaja. To je deo koji će do kraja godine biti pušten? Biti pušten u punom profilu, da. Po dva sloje, do duše po dva sloje asfalta, a završni sloj asfalta radimo na proleće.